Dobro sam uradili i su ve hvali i sad zajebavaju. Da vam materija potparenu za vas jedne majke. Ja, Stück Scheiße, stimmt, komm. Tu kuren kintu, mist kintu, pička vam materina. Rukate čitavu Bosnu, manu vam jer... Kaži malo šifša none. Ono mi pičke dva šifša. Ja svak šatr jedna, da nauči prvo njemački pa tek onda priča sa mnom majmune jedan. Ma pička ti materina, naučit će da se hospita. Jedino što ti znaš pička ti materine. Mamu vam jedan da vam jedan Miloš, majku, pičku i Karadić i svi. Malo su vas poklali, pička vam materina, neće vas nikad doći pamet. Koliko mi tebi da Bog da odrezali te glavu, da Bog da. Ja. Pička vam materina. Jebite braća Srbi ove bosanske pičke. Ja se Srbije majmune jedan. Tu voj to mi šiste nada. A gdje su nas? Vidiš jednog šiptara, jednog Srbina. Mate, hajme tu. Ne možeš infiziti, da šildiš se da se tu biti. Zovite sad i Bosanca, ali on će da vas zaklonji, će da vas jebe mater. Šildiš, vikliš. Sram ti bilo zato što si rekao. Ja? Kako vas nije sram ovo što radite, pička vam materina. Kurve jedne.